U Srbiji se prema nekim procenama godišnje potroši oko 20 miliona evra za nabavku plastičnih kesa, od kojih oko 30 do 40% bude bačeno, što i tekako utiče na zagađivanje životne sredine. Koristim ovu priliku također da pozovem sve trgovinske kuće i lance, bez obzira da su veći ili manji, čak i pojedinačne, da krenu da naplaćuju plastične kese koje su nerazgradive. Svi smo se složili oko toga, svi sa kojima smo razgovarali da treba razmišljati o tome i za sada ne primenjamo nikakve administrativne mere. Mi možemo da ih primenimo, spreman sam da ih primenimo, ali mi se čini da je ovo dobar početak, da damo preporuku. Prodavnicama ovog meseca počelo je naplaćivanje kesa po ceni od 2 dinara. Prvi podaci pokazuju da je njihova potrošnja opala skoro za polovinu, što je ohrabrujuće, naveo je ministar Trivan, a dalji koraci prema njegovim rečima biće preduzeti kroz nekoliko meseci i zavisiće od rezultata ove akcije. Srbiji je dobrodošla i direktiva o plastici Evropske unije iz februara ove godine, kojom se ograničava maksimalna godišnja potrošnja kesa na 90 po osobi do kraja 2019. Ona je nama zgodno došla kao mogućnost da prateći njihove standarde donesemo i svoje propise koje zaista to prate i to nam je olakšalo samo situaciju, ali mi smo već pre godinu dana praktično ili manje razmišljali o tome i imat ćemo taj alat u rukama, država inače ima taj alat kao što svi znamo, samo ga do sad nije koristila. Zašto ga do sad nije koristila? Pa to je pomalo kulturološko pitanje. Kese će se i dalje proizvoditi, naveo je Trivan, ali samo od biološki razgradivih materijala, a što se tiče potrošačkih navika, korišćenje platnenih cegera ili korpi, koje je uobičajeno u zemljama Evropske unije, ne tako davno bila je navika i naših građana kada idu u kupovinu.